za Zoricu pitanje. Pre dve nedelje si mi u WC-u rekla nemoj svađaš s Ivom, vidi se da se volite, da imate emocije, bla bla, onda si mi za stolom tu rekla da sam sa Ivom samo zbog fanova, pa mi objasni šta od toga misliš da je istina i koje je tvoje mišljenje. Nemoj da sidate kurcu, pa smijete se kome hoćete, ja znam.